Dobar dan svima, ja sam Snežana. Vi se nalazite na kanalu Hertz Time Dejana Stankovića. Ovaj kanal je pre svega namenjen osobama koji imaju problema sa kockanjem, kao i članovima njihovih porodica. Moji klipovi su namenjeni pre svega ženama osoba koje se kockaju. Imam želju da ukažem na neke od problema i na neke osobine ili situacije u kojima se možete naći, a koje su karakteristične za kockanje i za zavisnost od kocki. Ja sam svesna toga da ovaj kanal 80% mojih klipova su gledali muškarci, a samo 20% je žena. I da se to vama neće dopasti, zato što su ovo surove istine i ovo iz vašeg ugla ne izgleda baš tako. To što vi mislite da sam ja tu da reklamiram kanal ili da reklamiram usluge Hertz Time, to je velika zabluda, zato što ovde prvenstveno želim da pomognem ženama koje nisu svesne koliki je problem kockanje i šta sve mogu da očekuju ukoliko u porodici imaju osobu koja se kocka. Tako je, sa mojim videima do sada, a i u buduće, tako da vi koji se kockate ne očekujte od mene pomoć. I ja vam neću govoriti kako da sami prestanete sa kockanjem, kao što ste možda to prepoznali u Dejanovim klipovima. Njegovi klipovi takođe nisu namenjeni isključivo za samolečenje, za samopomoć, i to nisu klipovi koji mogu na duge staze da vam pomognu. Možda mogu nekome koje sa malim procentom zavisnosti i na skali zavisnosti na početku i nekome ko nije duboko u problemu. Međutim, ukoliko ste zaglibili duboko u problem, ukoliko imate dugove, ukoliko je potrebno da se radi sa vama, ni Dejanovi klipovi vam neće pomoći u tome. Osjećate ćete se bolje, ali na kratke staze. Znači, ono što on ima i što svakako preporučujem je ta video edukacija koja je malo detaljnije opisala sam problem i sam način izlaska iz problema i konsultacije koje možete zakazati putem telefona Hertz time. Ukucate na Google i pojavit će vam se broj telefona. I molim vas da zapratite ovaj kanal kako biste dobijali više informacija o tome kada se nešto novo objavi i kada budemo objavili nove klipove. Pored ovog YouTube kanala, mi takođe imamo još 3 sajta koja se redovno ažuriraju i stranicu sa preko 10.000 pratilaca Zbogom kockanje na Facebooku. Tamo se takođe svakodnevno ažurira i prate novosti iz oblasti kockanja, pa je sad bilo pitanje da li je za kockarnice potrebno da postoji propusnica kao za ostale ugostiteljske objekte. Pitali smo vas to, naravno da nije. Kockarnice se ponekad deklarišu kao ugostiteljski objekti i sami znate, međutim u ovoj novoj raspodeli oni mogu da rade posle 22 časa i da rade naravno bez propusnica. Poslednji klip odnosio se na to kako kockari obećavaju, pa onda slažu ili prekrše obećanje, ili obećavaju po 100 puta, ali se opet vrate na staro. Znači, čini mi se da osoba koja ima problem to ne može baš najbolje da shvati, a ne možemo da shvatimo ni mi.
Zato što se podrazumeva da vam neko nešto obeća, da će on to i ostvariti. Međutim, crta žena koja se često pojavljuje da žive sa kockarima i da slušaju takva obećanja i da u njih veruju je naivnost. Moja poruka za danas bi bila: nemojte biti naivni. Nemojte biti naivni, ali ne ono kao dete naivni, nego nemojte biti tako bolesno naivni. Znači, ta obećanja nisu data iz razuma, već su data iz nekog stanja koje nije dovoljno razumno stanje. Kockari ponekad ne razmišljaju u tom bunilu i kada ih kocka potpuno okupira, ne razmišljaju normalno. Oni će vam svašta obećati, a sutradan će nastaviti po starom. Znači, naša podsvesna potreba je koja odbija da prihvati istinu. Naša podsvest odbija da prihvati stvarnu situaciju. Možda oni tako i zaista misle kada to obećaju, ali to se neće ostvariti. Neće se držati tog obećanja. On obeća da će se stvarno promeniti i vi mu verujete. Međutim, nemojte verovati na prvu, nemojte verovati u ta prazna obećanja. Nemojte verovati u to neću više nikad. Nemojte verovati da vas to što ste naivni čini dobrom osobom. To ne mora da znači da ste vi dobra osoba i da će vam neko reći hvala zbog toga. Nemojte u to verovati na prvu. Ako vas je već 2 puta slagao, slagaće vas i 3. put. Ovo moram da ponavljam stalno, zato što je to situacija u kojoj se žene često nalaze. Pitali su neki zašto ja imam toliko iskustva u tome. Ja imam i ličnog iskustva, a i svakodnevno odgovaram na vaše mailove, na vaše poruke, slušam vaše jadikovke, čitam kroz šta sve prolazite i jako mi je žao. Pre svega mi je jako žao što žene prolaze zajedno sa kockarem kroz sve to. Ne budite naivni, slušajte sebe, slušajte svoju intuiciju, slušajte svoje osjećanja i nemojte verovati po svaku cenu praznim obećanjima osobe koja se kocka i koja je pre svega kockar, pa onda sve drugo. To što ste vi poznavali osobu kada je bila normalna, da kažem, kada nije bila zavisna, ne znači da je ta osoba ostala ista. Ona se faktički promenila i morate racionalno to da shvatite, da ne govorite više sa istom osobom. Jako su teške te situacije, jako su teške situacije, traumatične, emocionalno teške, scene, ostajanje bez novca, dugova, zelenaša i svega ostalog. Ali eto, ako nekome pomognemo na ovaj način i ako neko uspe da shvati u kojoj se stvarno situaciji nalazi, meni će biti drago. Eto, toliko za danas. Ja vas puno pozdravljam. Svim ženama želim da se reše ovog problema. Ako ne možete same, potražite pomoć. Svaka pomoć vam je bitna, potražite informacije. Jako je puno i mladih žena koje se susreću prvi put sa ovim problemom, tako da su im ove informacije veoma, veoma potrebne. Srdačan pozdrav od mene i držite se.